lica pa on je odlepio za njom. U zoru kamera snimila Dejana i Aleks u vrelim zagrljajima. Aleksandra Nikolić i Dejan Dragojević, nakon dva dana ponovo su legli zajedno u krevet. Podsetimo, Dejan je bio nominovan sa Saletom glumcem i spavao u izolaciji, dok je Aleks bila u Beloj kući. Dejan nije ispuštao Aleks iz ruku i ljubio se neprestano, te pokazao da mu je očigledno mnogo nedostajala za ova dva dana. Ljubavni par je razmenjivao nežnosti pred punom sobom bez zadrške i uživao u međusobnom prisustvu. Da li će se ove varnice završiti intimnim odnosom, ostaje nam da vidimo. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.